Samo organizali, samo sam da koristim nove special skinove. Ovo će biti prelud izazov, ljudi moji. Ako želite i vi da dobijete ove nove special skinove, obavezno kliknite subscribe i bacite like i dobijate ih 100%, a mi idemo u klipu. Evo nas jedin u Stumble Guysu i kao što vidite nemam novi special skin. Zašto? Zato što ovaj challenge će funkcionisati tako što ću ja svakim gameom koji pobedim otključavati novi special skin. Sada prvo moramo da pobedimo s ovim noob skinom da bi dobili prvi special skin i sa sljedećim kada pobedimo otključavamo novi. Idemo brzo da otključamo nove special skinove. 5 minutes later. Evo nas u finalu, ljudi moji, na bot bash mapi. Jo, ljudi moji, znači pogledajte mi noob skina. Sada moram pobediti game da bi otključao novi skin, ljudi moji, mislim nove special skinove i onda samim tim kad budemo uzimo pobede sa novim special skinovima. I onda ćemo i koristiti sve, zar ne? E sada, ljudi, mora ovo taktički profesionalno se uradi, ja bukvalno nemam ni mult ni ništa i sada je cilj da mi ovo pobedimo. A imamo dosta igrača ovdje, niko ne umire sad, znači ljudi moji, nisam ni vidio, za malo da me pokupi ovo čudo ovdje od prskalice ove. Znači, opa, umrše već neki. Ne, ovo preživio sam, oh my god, ljudi, preživio sam. Ne mogu da verujem, ostaje samo još dva igrača, dobro, ne znam zašto ne umiru. Oh my god, ne dobreš, oh my god, šta se... Pobedio sam, šta je bilo ovo? Oh my god, šta? Oh my god, ovo je najlaki vid ikada. Ja mislim da smo sad otključali special skinove. Da, kao što možete vidjeti, ljudi moji, otključali smo novu Frozen Valkyriju. I sada da bi otključali Nyx i Influencer skin moramo pobediti sa Frozen Valkyrijom. Tako da idemo u game, ljudi moji, da pobedimo sa Valkyrijom. Evo nas na Titanfallu i kao što možete vidjeti, ljudi moji, skin je predobar i sad smem samo njega da koristim, ljudi moji, dok ne pobedim game i kad pobedim game onda mogu da koristim i druge special skinove, znači je drugi special skin koji ćemo koristiti. Što ste reći, ako pobedim ovaj game tek ću onda moći da otključam emotove, tako da ovo će iskreno biti zeznuto, moramo pobediti ovaj game, ljudi moji, moramo pobediti ovaj game. Iskreno, ljudi, idem kao šef. Ja pao sam ko šef, šefe pao si! Mora da je ispred ovdje jedna, ali tako, nema šta drugo, da. To sam rekao, vidite kako sam predvidio da je cilj i to je to, ljudi moji. Idemo sada u polufinale. Evo nas na Space Race-u! Iskreno, ljudi, prelepo izgleda ovaj skin ovdje, oh my god, šta se desilo ovo? What? Koliko smo odleteli? Mislio sam zapravo da ćemo da padnemo i da se zeznemo, ali nismo pali, nismo se zeznuli, ovo odlično, ljudi moji, i sad je ovo baš dobro prošlo. I da, ovaj novi special skin jako dobro. Inače, ljudi, vi mi napišite koji je vam omiljeni special skin i kojih novih special skinova koji su došli. Meni je iskreno ovaj influencer, znači lomim se tu koji mi je bolji skin, realno, ali oba su baš cool i oba su baš dobra. Znači, sada mora ova Flafika sad rešiti, što se kaže, znači, moram ovo rešiti sad, ja mislim da je iskreno levo. Evo, sad ćemo vidimo kako mene moja intuicija i sreća služi, da li je levo. Ja sam doktor, evo 100%, ja sam cheater u stvari. Jungle Roar finale, ljudi moji, sada moram pobediti ovaj game da bi otključio za sljedeći emotove i novi special skin. Poželite mi svi sreću, sada bacite like na ovaj video obavezno i subscribeujte se ako niste, tako ću dobiti sreću sigurno. Ovo je odlično, pa imam puno šanci sada pobedim, ne zezno sam se ovdje, nažalost, ne. Ja ne znam ovdje da ono slajdujem, da ga vozim ko Schumacher, što se kaže. Znači, ljudi, sad je ključno da dobijem ovu pobedu, znači, bukvalno moram da pobedim ovo ili će ovo biti mnogo loše, ako ne pobedim ovdje ovaj game, znači, mora se ovo dobro odraditi sad, ljudi moji, idemo. To je to, ljudi moji, evo nas, i da ćemo ući u cijel, pobeđujemo, to je to, ljudi moji, otključali smo novi special skin i nove emotove. Evo nas, ljudi moji, kao što možete vidjeti, uzeli smo pobedu i sada ćemo, ljudi, vidjeti da li nam se otključio novi skin. Jeste, ljudi, influencer nam se otključio i sada ćemo koristiti influencera. I sada smo otključali sve special emote. Idemo sada da odigramo game sa ovim special skinom i da uzmemo pobedu. 5 minutes later. Evo nas, ljudi moji, na pivot pušu. Znači, evo ga, naš divni skin influencer. Znači, sad ćemo vidjeti kako ćemo se mi snaći sa ovim special skinom i da li ćemo zapravo imati sreće. Mislim, nemam ja sreće, ja imam skilla, ja sam veoma poznat po tome i vidi ovo. Kuvar ovdje da skuva pasulja. Alo, jedi pasulja, mali, ej. A dobro, nije me ništa zapravo spet zezno kad sam ja doktor i to. Sad ću ja njega da nabodem. Ne moram ni da ga nabodem, sad ću ovog nekog da nabodem. Prođeš mi kroz emote. Kakvi su ovo skinovi što koriste? Ode on da se sprži malo. Vratila sam se na put, jao, ljudi moji. Kako je teško kontrolisati ovo na mobilnoj verziji, ljudi moji, preko kompjutera. Bukvalno je nemoguće iskoristiti emote i pokupiti nekog zapravo. Evo sad ćemo da imamo. Da, evo lik mi prođe kroz emote. Nema veze, idemo u polufinalu. Evo nas, ljudi moji, na Canon Climb Boost, naš dobar skinčić, influencer, leti po mapi! Nema veze, ljudi moji, volimo mi kad letimo, jel tako? Sad ćemo mi da pokupimo ovdje. E, vidite, sad radi emote, sad hoće, mislim, radi emote, kao da može se koristiti. Nemoj se zezati tako, čovječe, da li si normalan? Dobro, prošao sam s ovim, ja rekao, neću proći 100%. Zezdo sam se, kako me pokupiš ove lopte? A da li ću ja proći među prvima? Ma de, ja sam prvi, ljudi, 100%, gledajte sad ovo kako stižem. Sad ću, pa ja ne moram ni da kupim ovog, ja ulazim sa emoteom prvi. Lost Temple, bit će ovo dobar final.
Zapalo mi je, nije tjela da mi krene. Šta je pilon? Pa što me gore nobovi? Pešte nobovi, jaoj, sunce vam poljubim, žarkovo. Jao, čekajte, gore me lepo, to je to, ljudi moji. Sad čekamo ovo, ma da, ja sam doktor. Ne slušaj, neee! Oh my god, ljudi moji, ja sam toliko failao, ja ne znam šta je s ovim bilo sad. Ja sam htio da stavim tastaturu, izbagovala se igra prvo na početku, nije htjela da me pusti da prvi krenem. Sad moram prvo bukvalno da požurim, da stignem, možda pobedim. Oh my god, možda ću da pobedim. Ovi su se poizbacivali, da li imam pobedu? Oh my god, brzo trči levo, ovi će se zeznuti. I da li imam pobedu? Oh my god, pobedit ću šta? Oh my god, to ljudi moji, pobedili smo, čiči. Sada je vreme, ljudi moji, da koristimo naš novi next skin. Idemo, ljudi moji, da pobedimo i sa ovim skinom. Brza mapa, ljudi, Canon Climb, sad ćemo mi ovo lagano da pređemo sa našim novim special skinom, Nixom, opet neće da krene, jaoj, Nixe, jaoj, što bi te bacio sad, zamislite da ne smo dodiramo ljubičasti boju, ovdje bi bilo preteško, ljudi moji, ovdje bi bukvalno bilo preteško da izvedemo ovaj izazov, jer pola mape je ljubičasto, realno, i ove bombice, male loptice što padaju, opa, to, kako sam dobro odradio ovo, ljudi moji, znači već sam među prvima, znači ja sam ovdje najlaganiji, što se kaže, znači ja ovdje dominiram, jo, pobiše me lopte. On prvi sam opet, to je to ljudi moji, moramo u stilu kao zombi da uđemo, pogledajte, ulazimo kao zombi, to je to ljudi, GG. Evo nas na Laser Tracer finalu i nešto se izdešavalo, ljudi moji, da li ste vidjeli ono? Či sada je vreme, ljudi, za još jednu pobedu danas, znači ne znam koja će mi ovo pobeda biti po redu, jer mislim, znate, sad ću ja ovog da pokupim da on vidi šta znači, jao, i sad sam ja ugasio, sad će on mene da pokupi. Jao, nuba je umrla zato što je koristila emote, eto, nubavi jedni s emoteovima, eto vam emoteovi, ali dobro, ja ovo profesionalno zato radim i lik je umro, da, pa to je to, ljudi moji, ne može niko protiv mojih emoteova da se igra i jedan lik je ostao i sad ću mi njega da nabodemo i sad će onda umre najlaganiji ljudi. Moji, i ovo će biti easy pobjede, gledajte kako se uzima easy pobjede, dođi. I ti imaš emote, i on ima emote. Jo, čekajte da se, pa to je to ljudi moji. Ispunjen izazov, sve pobjede smo uzeli danas. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.